Recimo, ja sam protiv toj. Ili, zna se, svatbu vodi stari svat. A šta je stari svat? Pobratim? Pobratim, da. Stari svat vodi svatbu, dokle, ovaj... Dok, znači, svatba je njegova. On postavlja uslovi, postavlja sve. A kako može svatba da zavisi od jednog čoveka? Pa dobro, što se kaže stari svat? Stari svat, znači on se pita. Pa dobro, recimo, taj neki stari svat, na primjer, ja se ranije bavio muzikom, svirao po svadbama, i uhvati taj stari svat muziku i seti se poranio Milorad. I u sred veselja, onako, igraju svi veselje, on taf prekine i Milorad je bekrio. A vi hoćete mladi sad da niko ne zna, boksujete svaki za sebe, razumeš, ni se zna ko... Se igra se džuskan. Pa ni se zna ni ko pije, ni ko plaća, ni se ko zna ko pa se veseli, ko je džuskan, pa ko je tipa to džuska sad, ma kude mi nalazi sve ti reči, razumeš, koje ne razumem ja. Pa dobro, ali recimo ide kolo, igraju svi, i on se seti kako je nekad bio mlad i kako je išao u vinograde i kako je to, i pap prekine svadbu i promeni se ritam. Ali je stari svat i mora da se prekine. Pa ako je, ali ne bi bilo, nije lepo da zbog jednog čoveka ispašte cela, pa, svi gosti. Pa izvini, molim te, on podnosi troškovi. On se troši najviše. To je ranije bilo, ide frižder, šporet, jedno drugo kreveta, ovi je dođe s ruke u džepovi. Ima da sviraš tu, on plaća muziku. Ti koji si mislio? Će priča šablonski muzika, pa svira koji kako hoće. Onaj si igra za njega, ovaj za njega. Ne, nego ima se zna ko je kum, ko je stari svat. Znači, svatbu vodi stari svat,